Pa znači puno zato što su oni uskraćeni za bilo koji vid sporta ovde. S obzirom na to da sam čuo da imaju samo jedno igralište u koje koriste svi i Albanci i Srbi i da se čak i nastava tu odvija u slučaju da je to igralište slobodno. Tako da mi imamo u planu da otvorimo jednu karate školu ovde, da kažem sekciju karate kluba Senši koji već radi 5-6 godina, gde će se treninzi najvjerojatnije održavati u Hoči, jer je tamo sala bolja. Sad ćemo to da pogledamo, da vidimo šta kako, pa ćemo vidjeti da i deca iz Orahovca i iz Hoče vežbaju zajedno na jednom mestu i da to bude dva puta nedeljno, jer smo toliko u mogućnosti trenutno da odradimo. Tako da znači će im puno. Dobro, mene je sasvim dobro.